Danas pravimo predivan kremasti kolač sa višnjama koji se bukvalno topi u ustima. Mekan keks, bogat fil od višanja i lagani šlag. Kombinacija koju je teško odoleti. Ako volite brze i jednostavne domaće kolače, na pravom ste mestu. Dobrodošli na kanal Nenina kuhinja. Za ovaj kolač bit će nam potreban za podlogu keks, vidjet ćemo koliko ćemo iskoristiti, i mleko za potapanje keksa. Za fil nam je potrebno 800 ml vode, pola kilograma smrznutih višanja, oko 350 g šećera, 3 kesice pudinga od vanile i 200 ml vode da razmutimo puding. Za dekoraciju je potrebno 2 kesice šlaga i 200 ml hladnog mleka. Krećemo sa pripremom fila. Najprije ćemo u šerpu da sipamo pola kilograma višanja. Zatim dodajemo šećer i 800 ml vode. I to ćemo da kuvamo sve dok ne proključe. Kada fil provri, kuvamo ga još oko 10 minuta na srednjoj temperaturi kako bi višnja pustila svoj puni ukus i lepo omekšala. Dok se fil kuva, razmutit ćemo 3 kesice pudinga od vanile sa 200 ml vode. Sve dok ne dobijemo potpuno glatku smesu bez grudvice. Razmućeni puding sipamo u višnje uz neprestano mešanje. I fil ćemo kuvati nekih 2 minuta dok se lepo, mada je već počeo da se zgušnjava, ali treba da se zgusne i da bude kremast. Znači dovoljno je samo 2 minuta. Fil ćemo ostaviti nekih 10 minuta da se samo malo prohladi, ne skroz, pošto topao fil sipamo preko keksa. Ja sam ovdje pripremila 2 kese keksa od 750 g, znači polovinu. Ostatak možete da pojedete, a možete da napravite keks tortu. Recept imate na mom YouTube kanalu. Dakle, keks umačemo jako kratko u mleko, sekund 2, zato što će ga dodatno omekšati topao fil koji budemo usipali preko. Sada kada smo složili keks, preko njega ćemo da sipamo još uvek topao fil. Ravnomerno ćemo da ga rasporedimo preko keksa. I sada ga nosimo da se potpuno ohladi. 2 kesice šlaga ću sipati u činiju. I dodajem 200 ml hladnog mleka iz frižidera. Najprije ću da mutim mikserom minut 1 najsporijom brzinom, a nakon toga 5 minuta maksimalnom brzinom. Naravno, vi pratite uputstvo koje piše na kesici.
Ohlađeni kolač prekrivamo umućenim šlagom i ukrašavamo po želji. Preko možete da narandate čokoladu, možete da ostavite ovako, možete sa kesom šlag da sipate po kolaču. Ja ću ga ukrasiti onako kako je moja mama to obično radila. Tortu nosimo još malo da se prohladi i posle je spremna za posluživanje. Ovaj kolač je savršen spoj kremastog fila, sočnih višanja i mekanog keksa. Lagan, osvežavajući i idealan kao poslastica za letnje dane. Ako probate recept, pišite mi utiske u komentarima i zapratite kanal Nenina kuhinja. Prijatno!